I gdje treba Smart Fix? Kako se radi, šta ima kod vas? Šta ja pričam, majko, ja sam da. I danas, zašto, ne kontam zašto govorim raja. Ali nema veze, hajde. Danas ćemo da isprobavamo jednu aplikaciju. Aplikacija je, aplikacija se zove, kako god vi želite, Akinator. Da, aplikacija se zove Akinator. Evo kucam, vidite, Akinator. Znači, to je 100% svi isprobao tu aplikaciju. I svi snimao tu aplikaciju, sve to ok, ali nema veze, ajde sad ću ja snimiti. Reku, šta fali? The Web Genie. Inače, ja znam pomoć engleski, tako da se ne bi ispostavilo da ne znam. Znam pomoć engleski. Sad, ovo bi se trebalo čitati. Ne znam zašto neće. Aj ovako ćemo prvo play. Ili je to isto, ne znam. Evo play. Stisnuo sam play, sad ja mislim, evo isto je, nema veze. Hajde play. Ja mislim da bi se trebalo učitati. Evo ga. Ali imam problem. Zeznao sam se zbog nečega. Vidite ovaj moment, sad mogu. X. Hello, I'm Akinator to start game quick on play, znači moram svi znati play. Chilled filter. Yes. Ne znam. Znači, zamišljamo jednu osobu, a to je Vanimi, prvi, znači, braćava. U stvari ne Vanimi, nijedim, koja sam mu dao? Dao i gamer. Pa sad on snima, ima streamove, na večer, high probably. Da, stavlja videe, YouTube videe. Da li sa Balkana, jeste. On you, what the, don't know šta. Da li nije što, iz Bosne jeste, iz kog je. N-Team, da on ima N-Team, znači to je, ne. Review Scars. Probably. Da, on sad ima offer, ono su 59, tako ne znate, ja mislim da svi znate. Ali, pa, probably. Car, yes. Ever arrived in Turkey, no. Da li ima sestru, ne. Ja mislim da, don't know, ne znam. Nije. Make reaction videos, ne snima. Nest, joj, koja sam dao. No. Pa sad sam rekao nema. Yes, pešao je. Girl gamer, no. Ne znam što to znači. Ima, znači, svoje auto. Live on your street, no, ne živi na mojoj ulici. Da li ima stariju sestru? Nema. Comedy videos nije. Da vidimo je on pogodio. Vanimi. A zašto? Why, man? I know. Znači, ponovo ćemo neka. Vanimi, Nedim YouTube, možda nisam baš i sve znao. Evo play again, znači ponovo igramo. Sad ćemo zamisliti Logana Paula, to je moj drugi najdraži YouTuber, prvi mi je Nedim, a drugi Logan Paul. Da li je gamer? Nije gamer. Da li je cura? Nije cura. Da li je YouTuber? Jeste YouTuber je. Da li je iz Bosne? Ne, nije iz Bosne. Da li je iz Hrvatske? Ne, nije iz Hrvatske. Da li je iz Srbije? Ne, nije iz Hrvatske. Da li živi u Americi? Da, živi. Da ima poznatog brata. To je
Trik pau. Parrot ima. Ja mislim da Sing Very Well, pa pjeva. I da li će pogoditi... Nije Joj. Iz početka ćemo pokušati, znači ponovno ćemo pokušati da vidimo šta je. Da li je gamer? Ne, nije. Da li je youtuber? Da, jeste. Da li je Srbije? Ne, nije Srbije. Da li je ne, nije. Da li je cura? Ne, nije. Da li je Hrvat? Ne, nije. Da li živi u Americi? Da, živi. Da li ima poznatog brata? Da, ima. Don't know, sad ćemo staviti. Is your church? Ne, nije ovome. Nije Austrijan. Ne, nije midfielder. Da, i on ima Maverick Band. Ne, nije web iz... Ne, nema djecu. Da, ima. No, nije se nikako ženio. Evo kako vi to govorite. Sister, ne, nema stariju sestru. Ne, nije se udao za onaj ženio udao za nekog poznatog. Ovo ne znam što znači. Da, razbio je, u prošlom videu razbio je one tanjire. Team. Maverick, da, to je tim. Ne, nema ženu. Ne, nema Bulldoga. Ne, on živi u Americi, ja mislim. Ne. Aj, jes, majko moja, kako moram jes. A ona živi u Engleskoj, hranjeno veze. Logan Paul! Yes, on je Logan Paul. Jedan jedini je Logan Paul. Sad, znači isprobao smo Akinatora, sve je okej. Znači Akinator je okej. Pogodio je jednu i promašio je jednu. Znači to je bilo to za ovu aplikaciju. Za ovu aplikaciju Akinator. Vidit ćemo se u sljedećem videu. Znači, baš super, lajkajte ovaj video. I to je sve za ovaj video. I paparapap, čao!